Sponzor emisije Dunav osiguranje. U ovom izdanju naše priče predstavljamo gazdinstvo Miroslava Markovića iz Gornjeg Milanovačkog sela Semedraž. On se bavi mlečnim govedarstvom. Proizvodnja je usmerena na sirovo mleko. Saznajmo u emisiji koji se faktori utiču na dobru mlečnost grla, kako su Markovići organizovali posao na farmi, šta je recept za uspeh u ovoj grani stočarstva. Semedraži, selu nadomak Gornjeg Milanovca, posetili smo porodicu Marković. Gazdinstvo veliko, pravo domaćinsko. Bave se mlečnim govedarstvom. Na farmi je 20 grla krupne stoke, od toga 14 muznih krava koje daju najkvalitetnije mleko ekstra klase. Za ugled i primer su Markovići u celom kraju kako se radom i upornošću može uspeti u ovoj grani poljoprivrede. Našli su računicu u proizvodnji mleka i poslednjih 20 godina uspeli da znatno osavremene proizvodnju. Radilo se od negde 70 neke godine. Konkretno ovaj objekat je rađen 80. godine. Nije bio ovakav, bilo je to nešto u nekom starijem obliku. Manje je tu bilo krava. I ono normalno na ručnu proizvodnju, čišćenje i sve. Pa smo mi to negde posle oko 2005. godine preradili objekat na samoizđubravanje i na izmuzište. Ugradili smo mlekovod i rasladni uređaj tu van štale. Tako da sad krave kad se muzu, mleko direktno bez dodira sa vazduhom ide u rasladni sistem. Gore se i filtrira, tako da je to mnogo olakšalo proizvodnju nama. Mnogo smo smanjili taj neki fizički rad. Imamo i to izđubravanje, samo nam đubre izlazi napolje, tako da nemamo nešto posebno, mnogo posla oko tog dela. Najveći nam je taj neki deo od proizvodnje hrane, ali tu nemamo nekog fizičkog mnogo rada, sve je mašinski i bale se prevoze, mašinski se utovaraju, rolo i tako da je dosta lakše. Kako je situacija danas što se tiče broja grla, koliko imate krava, koja je to rasa u pitanju? Pa imali smo do pre možda 4-5 godina kombinovano, imali smo i Holštajna crvenog i simentalca, međutim, zbog samog plasmana teladi i kasnije i krava kad se prodaju, prešli smo na simentalca. Malo je tu možda neka manja količina mlijeka, ali je zbog same prodaje lakše teladi i svega. Imamo 14 krava, konstantno pun objekat na muži i 6 junica imamo tamo u podmlatku u drugom objektu koje nam stižu da zamene ovde starija grla i koja su za menjanje. Tako da negde na nekom mesečnom nivou imamo otprilike oko 7000 litara mleka. I to nam je neka gornja granica naša, jer nemamo više mesta u objektu. Sad, da bi nešto pravili više, za sad ne planiramo neki objekat, tako da zadovoljni smo sa ovim. Znači, ukupno 20 grla, je dobro da smo na Miroslavu? 20 grla, ukupno krava i junice. Koliko dugo traje taj neki reproduktivni period i mlečnost grla, koliko dugo može da se jedno grlo eksploatiše, da tako kažem, isto koristi za mužu? Kada prestaje da onako opadaju te neke sposobnosti? Pa one su sve u nekoj dobroj kondiciji, međutim ima tu nekih neplaniranih situacija, recimo ili da je nekoj se desi taj mastitis pa da je ode neka četvrt vimena, tako da nju moramo da izbacimo iz proizvodnje, to bude nekad ranije, ali obično 10 godina, 11, bude neka i 12 godina koja je krava sačuvana. Najbitnije je da joj ostane kvalitet mleka dobar i vime, a normalno i laktacija tada je normalno
da ostaju ste one i da se tele, jer da bi imale subvenciju, one mora da svake godine imaju telo. Tako da ako neka ispadne iz tog sistema, onda se ona se menja. I tako nam te junice stižu, tamo uvek imaju po 2-3 ste one i njih zamenjamo. Da bi muzne krave ispunile svoj potencijal, potrebno je da im se obezbede adekvatni uslovi, kvalitetna, ustaljena ishrana. Količina mleka koju jedna krava može proizvesti dnevno zavisi od godišnjeg doba, ali pre svega genetike, priča naš domaćin iz Semedraži. Na prvom nekom mestu bude genetika. Onda ishrana... Ishrana dosta utiče, kvalitetno seno, koncentrati, mi konkretno tu radimo, od našeg žita imamo i pšenicu našu, tritikal, ječam, ovas, kukuruz i onda mešaoni radimo koncentrat, dodajemo komponente, ono dokupljujemo što mi nemamo, tako da samo posle toga i održavanje higijene, u objektu te neka špricanja od parazita, sve to znači može da utiče mnogo. Zdrava voda, sveža. Pa mi imamo neku tu ustaljenu ishranu, seno, zna se, znači izutra taj prvi obrok ide seno suvo. Posle toga idemo kombinovano nekad senažu, znači te vakumirane rovo bale. I se silažu zrna kukuruza i stabljike. Tako da to imamo preko cele godine, jer nemamo mogućnost za ispust krava. Pošto mi još radimo i neke druge poslove, tako da nema ko njih da pusta na pašu. Ali su one tako, kažem vam, u tom nekom provetrenom objektu, stalno čisto. I mnogo znači po meni ta ustaljena ishrana da se ne menja, da bude 5 dana jedno, 5 dana drugo, nego znači stalno, konstantno, tako i one znaju vreme muže, znaju bukvalno kako se šta radi. I kako uviču prvi obrok, koji je to i čega se on se stoji kada se završava, rekli ste da bude onako maltene vaše kravine satnice? Pa izutra normalno, znači mi smo tu negde oko 6 sati, pola 7 u štali, prvo dobijaju koncentraciju. I posle toga uz to, da kažemo, dok one jedu koncentrat, radi čišćenje traka, čisti, posle toga ide muža i posle muža se daje obrok sena. Onda negde oko 11-12 sati dolazi obrok ili senaže ili silaže. Popodne negde tamo oko 5 sati ponovo ide koncentrat. I normalno čišćenje i večernja muža i to im je to. Jeste ostavili silažu ove godine? Imate silažu? Vrlo bitna komponenta ishrani. Jesam, ja bez silaže ne mogu da ishranim ovoliko stoke. Svake godine tako negde oko 40-ak prikolica silaže i bude tu negde oko 50 do 60 vakumiranih rolo bala, sveže trave i deteline i negde suvog sena oko 250 bala i to bude za sezon. Koliko je sami uslovi smešta, koliko objekat, evo povetren, on je dobro što se tiče izgubljavanja, to je što se tiče fizičkog rada. Ali generalno sam objekat, da li koliko i on može da utiče i na samo grlo, da ima neki prostor između, da je to... Pa ima, to je u nekom standardu, 1,10 m je po grlu, ima dosta prostora i ispred i iza krava, a ima dosta prozora, vrata, tako da mi pogotovo leti kad je tu neka velike temperature, visoke, to bude otvoreno sve i to struji vazduh, tako da je tako prijatno čisto da se sklonite unutra u hladovinu. Mislim da im je stvarno odgovara, do sad nismo imali nikakvih problema s njima. Odmah bi se to odrazilo i da nije nešto u redu na neke bolesti, tako da
ovde to nema ništa. Objekat je pod pločom, ali kažem, bitno je da je provetren i da nema amonijaka, zato što mi ispod te trake koja nam izvlači đubre, imamo drugi kanal koji mokraću od krava izvodi direktno napolje, a imamo taj gore tavanski prostor sa pločom gdje ne može sunce mnogo da ugreje od crepa pa da bude tu neka velika vrućina, nego baš onako prijatno. Na poljoprivrednom gazdinstvu porodice Marković uvek ima puno posla. Svi članovi su vredni i radni. Velika pomoć Miroslavu je čerka Milica. Ona je student poljoprivrednog fakulteta u Zemunu, ali ne stidi se posla na selu. Kada god joj to vreme i obaveze dozvole, dođe u Semedraž i radi na imanju sa željom da stečenim znanjem na fakultetu unapredi farmu. Pored redovne muže i obaveza koje imaju u proizvodnji mleka, tu su i poslovi oko košenja, baliranja i skladištenja hrane za stoku. Muža se obavlja dva puta, jutro večer, tako? Muža se obavlja dva puta, tako smo ih navikli. Radili smo i tri muže pre možda 5-6 godina, ali je to dosta naporno bilo, tako da smo muzli i u noć i ne može da se to fizički izdrži. A ima li, izvinite što vas prekidam, razlike neke u koji čini to dva puta ili tri? Ima slučaj da obično se sad upražnjava dva puta muža, jutro i večer, ali ranijih godina je upražnjavao se baš tri puta, je bilo, smatra se da je zbog vimena krava da je to zdravije tri puta. Da li ima razlike neke u količini, neka šta imate neko, pošto ste radili do nedavno, do pre pet godina? I mi smo to radili, kažem, tri puta i ima veća količina mlijeka, ali kad se to sve uzme u obzir koliko je veći rad ipak kad se to kasno u noć muze, onda izutra ne može opet da se ustane rano, mislim, treba sve to izdržati. I onda smo prešli na dve muže, ali što se tiče bolesti, nemamo nikakav problem sa vimenima, ali sad to verovatno navikla i tako da čak i kad su oteljene, ono, baš onih prvih dana mi muzemo dva puta i nikakav problem nema. Dobro, ko obavlja mužu, kako i ko se radi na farmi uopšte, Miroslave? Mužu obavljamo ko je kući, eto, konkretno ja, supruga, sin, čerka je na fakultetu, ali ona kad je tu, ona je stalno prisutna na muži, u održavanju štale, tako da uvek je dvoje, znači nikad jedno ne ostane samo i tako da nekako smo to lepo zaokružili. Inače, nije ovo tako malo stado i ovdje je teško da jedno samo i iznese posao, Miroslave. Mislim, ako to je potrebno, verovatno da što kažeš, ako se mora, onda se... Pa jest, zato se mi trudimo da organizujemo to stalno, da bude dvoje, bar kad se ta jutarnja i večernja muža radi i tad je najveći posao, znači izutra i uveče, ono kad je na podne, kad se daje ta silaža samo, onda jedno može samo da dotera kolicima, to je tu blizu i nije na problem. Vi ste zaposleni, Miroslav, i vi s njim, pa kako slađujete svoje obaveze sa poslima, sa obavezom na pad? Eto, ustanemo pre posla i to namjerimo šta ima poslova, uradimo mužu i sve, i onda se ide na posao, pošto ja radim od 7, tako mi je stalno bilo radno vreme, to mi je pogodnost, inače da radim već od 6, bilo bi drugačije. Ustaje li bi ranije? Jeste, tako da... Tako može da se stigne. U načelu nema podele posla, ali opet postoji neki poslovi koje moraju muški deo da obavi u kuća, tako? Pa normalno, ovo što je oko tog mašinskog rada i na otvorenom, na njivama, to ja i sin sve odrađujemo. Supruga tu oko kuće, oko posla, oko hrane, oko svega, ali kažem, uglavnom smo zajedno oko stoke, kombinujemo da svi zajedno tu nekako podnesemo teret svi zajedno. Kada se ima najviše posla i pretpostavljam da u ovom zimskom periodu, mislim, u stočarstvu, pre svega u mlečnom govedarstvu, se uposleno svih 365 dana u godini.
zapravo, ali opet čini mi se da u zimskom periodu negde se manje opet obaveze ima. Negde to proleće kad krene može se više, ne znam, da li se saglasni sa tim? Konkretno posla je isto preko cele godine, jedino zbog tog poljskog rada, kad grane proleće tamo i kad krene setva i priprema zemlje, posle normalno košenje, žetva, sve to iziskuje taj veći neki posao dnevni, a što se tiče kog krava, u proizvodnji mleka posao je stalno isti i leti i zimi. Markovići u vlasništvu imaju oko 8 hektara zemlje, a veći deo rade pod kirijom. Svu neophodnu mehanizaciju za obradu zemlje imaju. Opet smo tu ušli u neku tu mehanizovanu proizvodnju gde je ide sve, bukvalno nema nekog fizičkog rada. Idu sa te rolobale, lako se to prikupi seno i poplasti, sve to bude u nekih 7 dana gotovo. Isto priprema za setvu i sve je to mehanizovano. Kako smo to ranije radili, da kažem, i sa konjima, i sad je to mnogo lakše. Imate svu mehanizaciju svoju, pretpostavljam, obzirom da je veliko gazdinstvo, i šta sve imate od mehanizacije? Pa imamo mehanizaciju što se tiče sve što nam je potrebno za proizvodnju, imamo naše. Jedino što, eto, neki kombajn nemam za krojenje kukuruza. Tu mi rade ljudi uslugu za vršaj kukuruza, a ovo ostalo imam sve. Od kombajna za žetvu, kombajna za silažu samohodnog, od tih sejalica, kosačica, balijerka, vakumijerka, sve je to naše. I brzo odradimo sve što je oko tih poslova. Koliko zemlje obrađujete? Imate li sa svoje zemlje ili imate u zakup, kakva je situacija što se toga tiče i šta je na površinama koje obrađujete? Pa ja nemam nešto moje zemlje puno, nekih 8 hektara možda obradive. Imam šume više, ali radim u zakupu dosta, radim i ovde u selu, radim i u Šaranima, tu susedno selo. Međutim, sve je problem tu najveći što je to sve raštrkano i što su to usitnjene parcele i to nam najviše otežava. Nemamo neke veće posede, pa zbog ovih kombajna provodimo najviše u putu. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine. Obezbedi svoje vozilo u svim okolnostima. Sve se menja na proleće, samo kasko uvek ostaje. Zaboravi brige, a ne osiguranje. Iskoristi popuste i poklone do kraja aprila. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. U nastavku naše priče saznajemo koliko je stočarstvo zahtevan posao, ali sigurna zarada. Postoji li računica baviti se mlečnim govedarstvom? Govorimo i o podršci države i lokalne samouprave kroz podsticaje u poljoprivredi. Kakvi su planovi našeg domaćina Miroslava Markovića iz Semedraži? Iz domaćinstva Miroslava Markovića iz Semedraži, kao što smo čuli na početku priče, mesečno se isporuči u proseku oko 7000 litara mleka ekstra kvaliteta, a u zavisnosti da li se sve krave muzu. Bavljenje stočarstvom nije lako, ali za naše domaćine ovaj posao ne predstavlja problem. Oni to uspešno rade. Kažu da je kod mlečnog govedarstva dobro to što imaju neku redovnu i sigurnu zaradu. Generalno, rekao bih da je govedarstvo jedna od najtežih grana poljoprivrede. Najzahtevnije, traži stalno prisustvo. Kako vama to izgleda iz nekog dugogodišnjeg iskustva ovako, jer ste vi već uigrani onako, pa vam to ide, ali generalno, kako gledate na to? Pa,
Jeste to najteža grana poljoprivrede. Kažem opet, mi smo nekako to zaokružili da smanjimo taj fizički rad i tu neku prisutnost da moramo tu da budemo. Ali opet mislim da tu najprije dolazimo do svežih para i pokušavali smo mi sa nekim tim bikovima da to vidimo, međutim to se čeka po godinu dana, nekad bude dobra cena, nekad ne bude. Ovako znamo, ustavljeno znamo koliko ćemo proizvesti, znamo koliko imamo teladi, znamo šta ćemo imati od tih nekih subvencija po kravi i uglavnom radimo nešto ipak na neku sigurnost, koliko toliko. Realno, mislim da upravo je to jedan od razloga zašto se ljudi dalje drže stoku, iako je jako smanjen stočni fond znatno u Srbiji i u tendenciji pada, ali upravo to što ste rekli, ta sigurnost, jer dok utovite bike, dok stigne naplatu, to prođe jedan dug period i svašta je drugo treba da prođe. Ovo se ipak prihodi na 15 ili mjesec dana, šta god, kako god. Pa nama je tu stalno bila isplata na mjesec dana, nama ne smeta to onako konkretno ništa, pare dolaze redovno, imamo redovnu isplatu, imamo dobru saradnju sa Imlekom, predajemo njima mlijeko. Oni su malo zahtjevniji po pitanju higijene i to nam ne smeta, jer nam taj mlekovod, znači samo je tu, imamo tu automatizovanu mužu i pranje, i tako da je stalno to čisto u nekoj ekstra klasi, tako da nam taj deo ne smeta. Kažem opet, najprije se dolazi do para kroz predaju mlijeka. Vi ste pomenuli negdje na početku, ali da ponovimo koliko u proseku krava jedna može da da mlijeka. Pa tu su one negdje od 25 do 30 litara, neki prosek od grla do grla. I kažem opet, mi negdje na mjesečnom nivou imamo negdje oko 7000. litara, što znači tu negdje oko 85 do 90 hiljada litara godišnje. Opet ima tu nekih teladi mali što se hrani normalno tim mlijekom dok ono ne dorastu i tako. Kada je veća mlečnost, u letnjem ili zimskom periodu i onom prolećnom, odnosno kad kreću sveža trava ili kako, ali sad se oprezno mora voditi te sveže. Kako, pa, ili ima razlike u količinama mlijeka? Nema kod nas razlike, mi smo, kažem, ustavili tu taj obrok stalno isti, znači uvijek imaju taj neki sveži deo kroz silažu i kroz senažu, preko cijele godine. I taj suvi obrok, a znači tako da je konkretno stalno negdje ista proizvodnja. Kako se vrši predaja svaki dan ili kako se svaki dan kupuje mlijeko, kako ide to? Pa mi imamo taj veći uređaj tu za rashladni, on je 550 litara, tako da bude nam to dovoljno za dva dana i kamion sa cisternom dolazi nam drugi dan. Koja je trenutna cena mlijeka kod vas? Koliko je Imlek plaća po litri? Pa sad je 62 dinara po litru plus tih 19 dinara premije. Što je neka cena, ajde da kažemo, da možemo da prođemo. Jedno vrijeme smo bili izašli na 70 dinara i nešto malo više. To bi bila neka cena otprilike sa kojom bi bili mi zadovoljni da i mi nešto zaradimo, ali eto, kao trenutno ne može više, vidim da ima i nekih nižih cena, ima i višlih, ima, ali šta ćemo. Država i Ministarstvo poljoprivrede odredili su veće subvencije za poljoprivredu od početka 2024. godine, posebno u sektoru mlečnog govedarstva, a poljoprivrednicima je svaka pomoć, bilo države, bilo lokalne samouprave, dobrodošla. Subvencije države svakako koristite, bila su matične naravno, i to je od velikog, i povećane su i one znatno, i to dosta znači. Pa znači, no kako nam ne znači, to nam je nekada, kažemo, zarada čista, te subvencije po grlu, sve su krave umatične normalno i imamo nešto tu i od opštine za osemenjavanje po grlu, daju 2000, tako da sve to znači, svaki dinar koji dođe sa strane, on koristi. To su subvencije i po hektaru, smo što problem se javlja, ovdje kod vas imate zemlju zakupa, dosta tih parcela nije
proknjižen, odnosno uknjižen, da tako kažem, pa ne ostvarujete pravo, Miroslav, nemate pravo, tako, gubite, na gubitku se tu negde. Pa konkretno ja ništa ne ostvarujem što se tiče zakupa na nijednu parcelu. Ti ljudi i oni nisu to rešili kako treba, neko koristi i od njih, šta znam, uglavnom koristim na ovu moju, na moju zemlju, međutim i kod nas su to usitnjene parcele toliko da u jednoj parceli mi imamo po četiri parcele, pet, da je to usitnjeno. Imali smo mi nekad, sad to je sve problem, ostao od ranije, tu je naše selo trebalo da bude jezero, da bude potopljeno, pa su te parcele onda izdeljene zbog tog jezera, dokle se uzima, to tako je posle ostalo. U katastru to se ne menja, tako da otežava to mnogo. Sad treba izdvojiti iz te parcele neku koja se ne radi, pa sve to komplikuje. A šta ćemo? Jeste li inače, pored tih subvencija ste napomenuli za osemenjavanje koje lokalna samouprava daje, koristili još neke subvencije možda za izgradnju objekta, nešto, kupovinu mašine, mehanizacije? Pa koristio sam za kupovinu neke priključne mehanizacije i koristim, obično kupim po neko novo grlo preko te subvencije junice, konkretno steone. Tako da izlaze oni u susret, normalno imaju sad tih sredstava i kad su sve papiri u redu, stiže to sve na vreme. Posvećuje znači lokalna samouprava pažnju poljoprivrednim proizvođačima sa njihove teritorije, nisu zanemareni? Pa da, konkretno daju za sve, za svu priključnu mehanizaciju i za nabavku priplodnih grla, kako ovaca, tako i krava. U buduće Markovići neće širiti svoje stado, ali od ove proizvodnje neće ni odustati. Smatraju da od prodaje mleka može solidno da se živi ako se drži veći broj grla. Da je rad na veliko u bilo kojoj grani poljoprivrede isplativ. Mislim da nećemo više proširivati, jer šta znam, ovo nam je nekako dovoljno. Ja još malo tu ću, pa će biti valjda neka penzija. Tako da, konkretno ne treba nam više, ovo da održavamo, mislim da bi to bilo dovoljno. Dobru penziju, ako ćete skoro onda možda još da se poveća broj grla, imaćete više vremena da se bavite. Onda možda samo da se poveća malo ovaca, pa da se nešto olakše. Pokušali ste i u častu da tako gajite opet za negde svoje, ono što svaki srpski domaćin ima, u stvari, svinje, što kaže obično za sebe ljudi, ali tek ostane i neko prase i jaganjci. Pa imamo mi tu svega, imamo ovaca 12, 15, kako kad, sad imamo tako isto, imamo jaganjaca naših nekih, imamo svinja za svoju onu proizvodnju, nešto se malo i proda što ima preko, ali normalno na selu to uvek mora da ima. Jedino kažem, eto što ću možda povećati malo broj tih ovaca, da malo više, jer one nam krče tu manje pasu gde ne može da se pokosi, tako ali nam je problem što mi nemamo subvenciju na ovce, što smo mi ravničarski kraj, a u stvari smo u brdu, mi nemamo nigde ništa ravno. I to nam dosta, kažem, kod ovaca otežava, jer znači ipak kad se po ovci dobije ono što je bilo 7000, sad čujem da će se to povećati. Ipak su to pare koje podmire hranu kod ovaca. Dobro, u svakom slučaju, znači u osnovi će ostati i mlečno govedarstvo, to je vaše opredeljenje, definitivno do... Pa mislim da će ostati dok mi možemo to da radimo ovako i dok nam dolaze tu za otkup mleka trenutno. Ja i još jedan komšija samo u selu predajemo mleko, tako da dok nam dolaze, malo smo mi sa putom, zimi je malo teže doći do nas, brdski je to kraj. Ali eto, imamo tog nekog mlekažu koji je prilagodio se i onim našim terenima, pa navikao je i on nam dolazi redovno i kad je led i sneg i kiša i kako je daje, on dolazi. I
znači može, opstanak na selu je moguć. O kako nije moguć, to ne može, normalna stvar, ne može tu se zarade neke pare, ne znam koliko, ali da se živi može. Sponzor emisije Dunav osiguranje.